da ne moraš radi mene šminkom krasiti to tvoje lice, jer ja ga oduvijek volim takvo kako je. Ali ljubave moja, ti znaš da ja obožavam kad se središ onako kako samo ti znaš. Kakav bi muškarac bio kad ne bih to volio? Neću lagati ni sebe, ni tebe. No najviše volim to što tada imam mogućnost da ti usnama razmažem ruž za usne po licu. Rukama razmrsim kosu koju si sat vremena uređivala i zgužvam i otkopčam pomno odabranu haljinu na tebi. A najviše volim kad se tada vidiš u ogledalu pa mi kažeš: vidi me kakva sam. Pa rukom brzo brišeš svoje umrljane obraze pred ogledalom, kroz zamršenu kosu provučeš prste i pokušavaš posložiti na brzinu krivo zakopčanu haljinu. I onda uzdahneš i kažeš: što mi uradi nesrećo moja jedina? Pa se privineš uz mene. A ja tada samo slegnem ramenima i u čudu pokažem rukama da stvarno nisam htio, da je bilo slučajno, i kažem: a što ću jadan, kazni me, nisam bio dobar. A ti me onda kazniš. I sve je opet u redu. Volim to, priznajem.